Zvoj, dođi s ove strane, ti si sad zvezda, ne ja. Ok, kaži nam nešto, predstavi nas. Ja sam Tanja. Ona je Tanja. Tanja, a za to čudno oblačenje ću te kasnije pitati. Prvo, kaži nam, kako se to desilo da si ti upoznao Hrista? Sad si me zafrknuo sa pitanjem, htela sam da skrati. Ja sam htela nešto drugo da pričam večeras, pa je Bera izrazio želju, podmoranje, da moram da kažem nešto više o sebi. Za 19 dana će 25 godina kako se moj život promenio. I ajde da krenem pre toga. Rođena je i odrasla u Ljubljani, otac potpukovnik i sve što sa time ide. Disciplina, uredan život i tako dalje. Sa 5 godina se sećam da sam pitala tatu šta se desi kada neko umre. I moj tata mi je rekao, ništa, raspadneš se vremenom, budeš pesak i trava i to je to. Sa 5 godina mi to baš nešto nije ulazilo u glavu, koliko to mora biti beskonačno dugo trava da živi, da to bude tako, ali ajde, moj tata zna sve, tako da valjda je bio u pravu. Sa 14 godina drugaricu i mene na ulici je sreo jedan momak, tinejdžer, dao nam je papirić i protrčao dalje. Na papiriću je pisalo da će jednog dana neko ko se zove Isus Hrist ponovo doći i da će uzeti sa sobom one koji ga poznaju i ko želi da ga upozna da moli nešto. Nas dve smo se toliko uplašile da smo svaka za sebe prepisale tu molitvu i uredno molile svaki dan, za svaki slučaj. I to je to, moje znanje o Hristu, zato što ništa više o tome ja nisam znala. Onda se desio rat i tata, u jednom danu, tata je zarobljen, mama je bila bolesna po temperaturom. Ja sam bila sa mlađim bratom u kući, sa mamom koja je bila u delirijumu i treba nahraniti bratu, mamu i mene i ja to ne umem. Znala sam da skuvam supu u kesicama, rangeri, da posvetite više pažnje kuvanju, molim vas. Za nekoliko dana, rat je kratko trajao, 11 dana, ali bilo je ubijanja i tamo na ulicama. Stric je došao iz Vojvodine, sa nama pobegao za Vojvodinu i eto mene u Vojvodini. Bez tate koji mi je bio neki prijatelj, sa mamom koja nikad više nije došla sebi. Emocionalno moja mama nikad nije bila sposobna da pokaže ljubav. Ne sjećam se jednog zagrljaja, jedne tople reči. Ne sjećam se jednog volim te u životu. Prosto vrhunac roditeljstva je bilo skuvano čisto. I sa takvom mamom sam ostala u stranom gradu, sa stranim jezikom, sa haosom, izgubljenim životom i upala sam u loše društvo. Ovde u Novom Sadu. I ispostavilo se da se lakše boriti sa tako nekim problemima ako malo popiješ. To se sve dešavalo kad sam ja imala 14 godina. A ako malo više popiješ, onda si veseliji i onda te društvo lakše prihvaća. I onda krenulo jedno pivo, dva, pet, deset, 12, žestina, flaša, dve, pa malo više. Do drugog srednje u školu sam išla konstantno pijana, pod gasom, to već više nije bilo pijanstvo, stalno sam bila pod gasom. I alkohol više nije bio dosta. Počele su tablete, to su bile 90. I onda je bilo sve čega sam mogla da se domognem sa svojih 16 godina i u toj situaciji krize, bez džeparca, bez plate. Pošto nismo mogli da se snađemo za alkohol i supstance drugčije, onda smo počeli da krademo. Pa je bilo obijanja, pa je bilo uličnih tuča. Moj muž je pre nekih 10 godina bacio moju rukavicu za bitke sa šiljcima. To me je podsjećalo odakle sam došla. Sve prste imam iščašene iz uličnih tuča. U takvom momentu jednom, tamo jedna devojka, žena, sedi na terasi. U svemu tomu ona me je gledala 8 meseci i molila se za mene. Išla je sa mnom u razred, Sneža. I molila se, i molila, i molila. I počela da mi priča o Bogu, i pošto sam ja naravno bila faca, onda sam ja to nju ismevala pred društvom. Jednom sam pojela traktat koji mi je dala o Bogu. Svo vreme se molila za mene. Na kraj godine sam trebala da padnem godinu. Istoričarka je obećala da neću proći dalje zato što se ne pojavljam na časovima. I rekla je razredu da mi poruče da dođem i ako položim da će sve biti u redu. Sneža mi je prišla i rekla,
ja se molim, moj Bog će srediti tvoju školu. Rekao, vidi, ako taj tvoj Bog išta uradi s mojom školom, doću ja da vidim o čemu ste uradili u toj tvojoj crkvi. I pojavila sam se na tom času i izvukla sam pitanje život beduina u pustinji. To nikad neću zaboraviti, znači to zna svako. Dobila četvorku i pošto sam bila devojka od reči, pošla sam sa njom u crkvu. Crkva je tada imala nekih 20 ljudi, u dnevnoj sobi su se sastajali. Ništa ja razumela nisam. Ali, tamo je bila mama ove jedne devojke, sedela na podu i pevala. I kad se završio sastanak, ona mi je rekla ovako, vidi, Bog je kao pasulj. Ne znaš kakav je pasulj dok ne probaš. Probaj, ako ti se ne sviđa, a ti pljuni. Ako ti se sviđa, jedi. Otišla sam kući, u glavi mi je odzvanjala pesma koju su pevali taj dan. Ja više nemam snage da krenem tom istom ulicom. Ja sam imala 16 godina, 3 pokušaja samoubistva iza sebe, vene, nož u stomak, skakanje kroz prozor. Bilo je pitanje kad ću otići, jer ja više nisam vidjela smisla u svom životu. Uspešno sam ga uništavala do svoje 16. I došla sam kući, odzvanjalo mi je ovo sa pasuljom, pa daj šta mogu izgubiti, ne vjerujem da ga ima, ali ajde. Klekla sam kraj kreveta i rekla, ne vjerujem da te ima, ali ako si slučajno tu, radi nešto, ja više ne mogu. I legla da spavam, ujutru sam mislila, kad se pogledam u ogledalo, da ću sijati ko ovi ljudi što vidim tamo, što sam vidjela to večer u crkvi, pa se to nije desilo i onda sam se opet napila. Ali taj vikend omladina iz crkve išla na kamp na Betel i tamo su imali večer u gospodnju, Sneža me je pozvala da idem sa njima i sedeli su napolje u krugu i pevali pesmu koja je govorila o tome da me je Hrist tako voleo da je svoj život dao za mene. E sad, znači moja pozadina, majka koja nikad nije pokazivala ljubav, otac kojeg više nije bilo nego što je bilo, i ja izgubljena u tom periodu, znači darker u crnom, uglavnom sam imala gvožđe na sebi za sklopiti biciklo i čujem volim te. Ne voleću te ako, nego volim te. I tu sam se raspala, otpuzela do Sneže, tražila oprošte za sve što sam radila u školi dok mi je pričala o Bogu. I tu sam se raspala i tu sam doživjela Boga prvi put i... Posle par dana sam otišla na leto kod bake sama, stigla je da mi da Novi Zavet i knjigu Na početku puta sa Hristom. I to me držalo to leto. Kad sam se vratila u Novi Sad, ni traga alkoholu, supstancama, psovanju, bilo čemu. Krenule promjene. Zašto ste tako čudno obučena? To si ti kriv. Ozbiljno je on kriv. Kad sam čula da postoji služba Royal Rangera, kao što vidite uniforme, to znači izviđače. Pomislila sam gde sam ja bila kad sam imala toliko godina. Dok sam bila dete, dok sam bila tinejdžer i šta je meni to tinejdžerska doba donelo. Ono što znam danas, lepo da kažem, a tad nisam znala, jeste da svaki čovjek, naročito tinejdžer i adolescent, ima veliku potrebu da bude voljen, da bude prihvaćen, da zna da se računa to što on jeste i da osjeti da on napreduje. I svet to danas nudi, naravno na pogrešne načine, kroz igrice, kroz izlaske, kroz pijanstvo, ko može više, kroz, da ne kažem oblačenje, nego skidanje, i tako dalje, i tako dalje. Ima u svetu način da se tinejdžer osjeti da on nešto vredi, ali pogrešan način. I ja nisam htjela to za moje troje dece koji su ovdje. Htela sam da oni imaju nešto zdravije, da oni krenu na rangere i onda mi je Bera jednog dana rekao, vidi, ok, super, tvoje deca idu na ove hajkove sa name, ali ja se bojim da tebe pustim s decom, šta ako pojma nije o čemu. Tako da imao je pravo. I onda me je poslao na trening, ne bi li ja napravila štetu na nekom hajku sa decom i kad sam završila trening, onda mi je rekao, dobro, aj sad kad već nešto znaš, mogla bi nešto i raditi. I eto mene sad u vodstvu. Tako da ti si kriv. Drago mi. Nešto... Da. Noge sam gurno. Nešto ste htjela da kažem oko rangera? Htjela sam da kažem. Vidite nas ovako u uniformama s vremena na vreme. Zašto sam ja htjela, i ovo je zapravo zašto sam večeras izašla, ne da pričam o sebi.
S vremena na vreme ove naše devojke traže od vas da nešto kupite, pa ja tražim da nam napravite slatko, pa da nam napravite kolače i tako dalje. Hoću da vidite ko smo, šta je to što mi radimo i zašto to radimo. Rekla sam vam zašto ova služba, to je za njih i sad ćete vidjeti deo toga. Ja ne mogu da vam dočeram, ne da mi vremena, dao mi je 8 minuta, ja bi inače celo večer. Kako se ovo radi? Tako prebacujem. Prirodno. Izviđači. Znate šta su izviđači? Nešto se dešava u prirodi. Nekad je to hajk, znači šetnja. Čuli ste od Bere, čitali njegove avanture, kako dolazi sa žuljevima i tako dalje. Nekad je hajk, nekad je kampovanje. Ono što je neverovatno, to je priroda. Iako niste tip za prirodu, to je bojite se buba, paukova, zmija, neko se boji medveda i tako dalje, ipak pred ovim ne možete ćutati ili ostati mirni, prosto nemoguće. Ovo je bilo u Bosni, na vrhu planine, ima puno ovakvog drveća odsečenog na vrhu, pa sam se pitala, a grmelo je u to vreme. Dobro, pretpostavljam da je odsečen vrh zato što je lupilo nešto u ovo. Šta ako lupi sad? Ali je priroda neverovatna. Kad idemo na hajkove u prirodu, gde god da idemo, nema buke grada, nema automobila, prosto se sretnete sa tim kako je nekad bilo. Kad je Bog stvarao zemlju, šta je on video i nemoguće je ostati miran pred ovako nečim. Sad, ako budete čuli ovaj sledeći... Bili smo na hajku, dvoje dece se vratilo nazad da zaključa kombi, jer je neko zaboravio da zaključa kombi. Nisi ti? I sad ja sam dežurni paničar. Šta ako napadne medved, dođe vuk, dođe lisica, šta ako skrenu s puta, stanu na zmiju itd. Idem ja sa njima nazad da ne bi nešto bilo i čekam i nerviram se što ih nema, bi li išla dalje za njima. Šta ako se nešto od ovog desilo u tih 30 metara puta i stanem i čujem ovo. I neverovatno, znači u svojoj toj buci u glavi samo se smirite i pomislite ovo je neverovatno, šta je Bog stvorio. Priroda. Ovo je eći u prirodi, ravnica, stoji i nadam se da gleda prirodu, a ne kud bi ja trebala sad da idem. Veštine. Jedna od stvari zašto volim rangere, što deca, nadam se, koja završe rangere, nisu više debili. Sad ovo niste čuli. To znači da ne mora mama da im maže hleb, da umeju sami da skuvaju, sami da ispeglaju, sami da se obuku, srede cipele, i tako dalje, i tako dalje. Roditelji, verovali ili ne, vaša deca umeju da naprave trpezariju, kuću i sve ostalo u prirodi i da prežive, dokazali je više nego jednom. Ja sam gore od njih u tome, samo da znate. Ima ovde i malo većih veština, kao što vidite, bacanje tomahavka, streličarstva i tako dalje. Kuvanje. Samo da dokažem, umeju da očiste ribu, znači mame slobodno, naručite ribu, očistiće, srediće, ispeciće i tako dalje. Mešanje hleba, kuvanje jela u kotliću, čišćenje krompira, ovo su deca, ovo nisu odrasli ljudi. Umeju, znaju, hoće. Jedna od stvari zašto rangeri, zato što uče da budu samostalni u svom životu. Nađite mi tinejdžerku u gradu koja ume nešto od ovog da uradi. Ume da namaže nokte, da se našminka, više skine nego obuče, a ove naše devojke, skidam kapu. Umeju da se prevezu u čancu s jedne na drugu stranu, doduše prvo u krug, ali nekako stignu tamo gde treba. Isto tako za dečake. Možda će biti potrebna druga ekipa da ih spasi, ali doći će na kraju tamo gde treba. Pogledajte ovo. Umesto prelaženja četvrtog nivoa igrice, ova deca se usude da to što ima u igrici zapravo urade uživo. I ovo jesu avanture. Znači imamo avanture na vodi, avanture u vazduhu, na planini i tako dalje i tako dalje. Hoće prištanje, borbu i tako dalje, ali kad završe, onda su jako, jako srećni i ja sa njima. Evo još avantura, evo još avantura. Ovo ja još ne umem, jednog dana hoću. To mi je jedna od stvari koje želim. Puno stvari koje rangeri nude, a to je evo ti, probaj, uživaj, budi nešto što onaj oko tebe nije, a na zdrav način. Ovo je jedna od avantura koju ćemo, nadam se, ponoviti za 2 godine sa malo većim uspehom. Ovo je trka za one 40+, 35+, 18+, koliko god. Bilo zanimljivo, 5 km sa svakakim preprekama. Zašto sam ja u rangerima, između ostalog, volim?
prirodu, ali konstantno ova služba donosi izazov pred mene da vidim šta mogu. A šta mogu, a što sam mislila da ne mogu, uspjeli smo i Ivana i Bera i ja. Dogurali smo do kraja, iako je bilo ovako i da ne kažem mnogo gore. Posljednja avantura, pogledajte gdje je onaj prvi tamo na trećoj planini. Prvo ide dole, pa gore, pa dole, pa gore i tako do kraja. I dole provalije, vidjet će se. Neki od vas su bili sa nama. Ovaj. Strahe su velike oči. Ovo je bio nevjerovatan deo avanture. Gdje smo se popeli i gdje idemo i kakva je priroda. I prosto je nevjerovatno, ne ostaneš isti, eto, da ne dužim dalje. Ne ostaneš isti posle ovoga zato što doživiš nešto nevjerovatno sam sa sobom, sa Bogom i sa onima sa kojima si. Svašta nešto jedemo na izviđačima, znate, odbere ponešto. Ko možda pogodi šta ova devojka jede? Živog, između ostalog. Što znači, deca vam neće nikada umreti od gladi mame, uvek ima šta da se jede u prirodi. Između ostalog, disciplinovanje, znači i to se radi i mislim da mogu da kažem da su naša deca na pravom putu. Imamo razne mere disciplinovanja. Prijateljstva. Ono što je meni drago jeste što ova naša deca prijateljstva, buduće brakove i tako dalje sklapaju u okviru zdravog okruženja. Nemoj da smeješ, na tebe mislim. Internacionalno, Balkan se druži, druge zemlje se druže i razviju se prijateljstva za ceo život. I ono što meni znači, ja imam prijateljicu koja je mene držala kroz neke moje teške periode, koja zna Boga i koja je često bila zna ona glas razuma da kaže no, aj sad ne radiš kako treba, sad pomoli se, pokaj, ja se molim za tebe. Ovo su hrišćani i ta naša deca imaju hrišćane prijatelje i meni je drago da se ovo razvije jer im takvi prijatelji trebaju za ceo život. Prijateljstva između različitih zemalja, evo družit ćemo se uskoro opet za 2 mjeseca, sa Bosancima smo bili nedavno zajedno, ima tu svakakvih dešavanja. Poenta svega, kome, čemu, zašto? Onaj ko nas je okupio i zbog koga jesmo Royal Rangeri, kraljevski rangeri, mi smo rangeri kralja nad kraljevima. Njemu pripadamo, njemu ide slava za sve ovo i kao što vidite, deo naše službe jeste dati njemu slavu i okrenuti tu decu i nas same ka njemu kroz sve ovo što se dešava. 7000 ljudi u jednom šatoru slavi Boga. Nevjerovatan događaj gdje su i naša deca imala problem da ih oteramo u šatore kad se sve završavalo. Toliko što je ono što sam htjela još da vam kažem jeste imajte strpljenja sa nama i izađite nam u susret kad nešto tražimo, molimo, kao što ću opet ovog leta još par puta moliti, jer suština našeg plemena jeste ovaj znak koji ste puno puta vidjeli u sili trojedinog Boga, daću sve od sebe da pomognem mlađem. Naša zaštita, naša moto ili naša zakletva ide drugačije, ali znak znači da će stariji pomoći mlađem, jači, slabijem i tako dalje. I ovo je zašto mi sve ovo radimo. Rangeri, ajde ustanite da vas vidi crkva. Pozdrav, rangeri!